Biće da su se predstavnici 7 poljoprivrednih udruženja i ministar poljoprivrede sve dogovorili. Takav je utisak iz saopštenja ministarstva izdatog dok je sastanak još trajao. Država će nastaviti da ulaže u stočni fond, a hvala proizvođačima mleka što su probleme izneli civilizovano. Šta kažu poljoprivrednici? Je li sad sve u redu sa njihovim zahtevima? Je li sve tako bilo ili im je obećana samo dobra volja? Dina Cepinjar. Nema para, ali ima volje. To je poljoprivrednicima rekao novi ministar Aleksandar Martinović. A para nema za ono što su im bivša premijerka i bivša ministarka obećale. Znači, drugi deo subvencija, to su osnovne subvencije za ratarsku proizvodnju, 17.000 dinara. Tražili smo upis parcela po drugom osnovu, jer očigledno subvencije ne odlaze pravim ljudima koji obrađuju površine. Tražili smo regulisanje tržišta, poljoprivrednih proizvoda, regulisanje uvoza mleka i mlečnih proizvoda. Tražili smo 100.000 za junice, znači to je samo ono što je stojalo u brošuri 26.12. gdje smo prisustvovali u Palati Srbije. I dakle, ni jedan od tih zahtjeva vam neće ispuniti? Za sada nismo dobili ništa što bi nas uverilo da će ti zahtjevi biti ispunjeni. Prošle godine poljoprivrednici su mesecima protestovali, a danima blokirali traktorima ulice da bi se konačno sastali sa tadašnjom premijerkom i tadašnjom ministarkom poljoprivrede Anom Brnabić i Jelenom Tanasković. Tada je predstavljen budžet za subvencije u agraru u 2024. koji je iznosio 119 milijardi dinara, ali i planovi za unapređenje poljoprivrede. Posle sastanka poljoprivrednici su sklonili traktore sa ulica. Danas bi drugačije. Ja sam sklonio svoje traktore na osnovu obećanja. Obećanja su očigledno bila lažna. Sad smo došli u situaciju da su ti ljudi džabe sklonili svoje traktore. Znači, džabe smo se spavali na ulicama, očigledno. Znači, mora se okupiti neki veći broj poljoprivrednika da bi moglo da se ispune ono što nije ispunjeno. Znači, ako nisu imali novac, nisu trebali ni da obećaju. Za mene je ovo poražavajuće udruženje i mogu da kažem, ja sam ministru to lično preneo, što se tiče mog udruženja koje ja zastupam i sve, imam izrečito da poručim i rekao sam ministru, sa takvim radom i tim seljaci su nezadovoljni. Što se tiče nas, on za nas nema potrebu da nas predstavlja. Što se nas tiče, on je dobio otkaz. Jednostavno, eto, dobili smo odgovor da sve ono što smo dogovarali u prošloj godini sa prethodnim ministarstvom i ostalo, kao što ste svedoci, što je ministarstvo štampalo u tim brošurama, šta nam je obećano, sad to trenutno ovaj ministar ne može da ispuni. A pre kraja sastanka na sajtu Ministarstva poljoprivrede saopštenje. Martinović je još jednom podvukao da javno slušanje prethodi rebalansu budžeta Republike Srbije za 2024. godinu, te da bi bilo korisno da u njemu učestvuje što veći broj poljoprivrednih proizvođača, kako bi kroz međusobnu saradnju i razgovor zajedno uredili agrarni budžet tako da svi budu zadovoljni. Dobili smo rešenje da jednostavno ministarstvo ima dobru volju. Nikakve garancije, tražili smo da se potpiše, jednostavno da tih 17.000 da izađe, da ministarstvo neka izađe sa javnim pozivom odmah, da se ide javni poziv, da se sredstva odobre kad se uradi rebalans budžeta, da se novac isplati. Međutim, ništa od toga. Mileta Slankamenac iz udruženja Inicijativa za opstanak poljoprivrede danas nije bio na sastanku i njega ne iznenađuje što je od dogovora ostala samo volja. Naši zahtevi su prihvaćeni, u Palati Srbije je prezentovano tada 26. decembra sve i drugim udruženjima. I kada je došlo do promjene u ministarstvu, kako to obično kod nas i biva, to niste s nama dogovorili, to su oni pre vas. To je već postala praksa da se ne ispuni, onda nažalost moraju da se maltretiraju građani, ali vidjet ćemo šta će preduzeti sada ti koji su išli na sastanke. Jedni dogovaraju, drugi razgovaraju, treći dogovaraju i tako. Jedna prilično konfuzna situacija. Udruženja poljoprivrednika koje su od ministarstva dobila volju su Stig Požarevac, Naše mleko, Složni pidikanci Bavaništem, Brestovački ratari, Spas i opstanak Zapadne Srbije, Proizvođači mleka Šumadije i Pomoravlja i Severni Banat Kikinda. Od volje do realizacije verovatno će ponovo putem protesta. Dina Cepenjor, Televizija Nova.